karijera, malo mi znam, će da se pomire, Kije Sloba, ne verujem, ali si je prvi prokužio, priznaj, ne znam na koga misliš, Miljane, super si, pozdrav iz Amerike, veliki pozdrav, pozdrav iz Brčilovice, veliki pozdrav za moga brata Rukija, Ruki, bratino moja. Evo ovako, ko nije bitan kad si ti gurao tu priču oko Filipa? Live, Miljane, šta misliš iz tvojeg zunosti, da li je Sloba, kaj je zbog svega? Ne znam se kaj je, mislim, on se dečko pogubio, ja mislim da će on za jedno 6 mjeseci, znate šta se desilo. Srbija je izgubila, nažalost, karijera, malo mi znam, će da se pomire, Kije Sloba, ne verujem, ali si je prvi prokužio, priznaj, ne znam na koga misliš, Miljane, super si, pozdrav iz Amerike, veliki pozdrav, pozdrav iz Brčilovice, veliki pozdrav za moga brata Rukija, Ruki, bratino moja. Evo ako, ko nije bitan kad si ti gurao tu priču oko Filipa? Hoću live, Miljane, šta misliš iz tvojeg zunosti, da li je Sloba, kaj je zbog svega? Ne znam se kaj je, mislim, on se dečko pogubio, ja mislim da će on za jedno 6 mjeseci, znate šta se desilo. Srbija je izgubila, nažalost.